Beldogs 2012, međunarodni festival dokumentarnog filma, 5. po redu, biće održan od 4. do 9. maja pod sloganom Koji film? U 5. po redu jubilarnom izdanju festivala Beldogs biće prikazano 29 dokumentarnih filmova u 2 takmičarska, 2 revijalna i 1 specijalnom programu. Na Beldogsu će biti prikazano i 13 dugometražnih dokumentaraca iz Srbije, a 8 filmova će se boriti za najbolji srpski dokumentarni film. Danas čini mi se da ćemo imati, verujem da ćemo imati jako dobar festival ove godine, jedan mali jubilej, imam dosta razloga za optimizam. Međunarodni program predstavlja jedan od mogućih preseka aktuelne produkcije dokumentarnog filma sa trenutno najatraktivnijim svetskim naslovima. Radili smo u jednoj fenomenalnoj atmosferi poštovanja ili, rekao bih, nepoštovanja tuđih pogleda. Čini mi se da smo napravili jedan dosta atraktivan i vrlo obavezujući program. Festival jeste odskočna daska za mnoge mlade autore iz Srbije. Tu ćete shvatiti da tu činjenicu ističemo s ponosom. Festival Beldogs bira filmove po svom ukusu, pa se iz godine u godinu selekcija menja. Festival je definisan kao internacionalni, ali i kao festival dokumentarnog filma. Katarina Ilić, Televizija Pink.